Moraš nešto smislim da mi Raško oprosti. Šalke 0-4, 0-5, na sadnici smo. Best.
70. Sedam za dilemu. Thank you.
18-17. Da. Dok je u nogi još je dobro. Dobro da nije u glavu. Kameru. Mislim gađao. Baba, 24-20 za indeks.
4 minuta 7 sekundi. Let's go.
28. Vis 2, 26. Vis 2, 27. Sekunde.
29 sekundi. Hajde. Thank you.
A vidite kako čupi vam, kako čupi. Ide, ide, ide. 38, 38. Možete li? Iza! To!
Jordanov, je li možeš ju? Mogu da je ću. Thank you.
35. Yeah.
Ej, skoro nije koš. Bacanje. A, okej, okej. Ne bude šao, nema koša. Okej, okej, igraj. Ja sam zajedno, ajde. Yeah.